Profesor Slaviša Orlović izabran je za dekana Fakulteta političkih nauka uprkos optužbama za seksualno uznemiravanje studentkinja. Tako bar piše kako je preneo portal Nova.rs u odluci od 6. septembra. Ovo je uvreda na tri nivoa. Ovo je uvreda za žrtve, uvreda je za nas trenutne studentkinje i uvreda je za samu instituciju kao takvu. Nastavno-naučno veće je prvobitno izglasalo Orlovića za dekana fakulteta još u junu, kada su se studentkinje prvi put jednoglasno usprotivile. Nakon zasedanja saveta, dekan Dragan Simić saopštio je studentkinjama da Orlović ipak neće biti izglasan jer je dobio 13 glasova, a da je potrebna apsolutna većina od 14 glasova da bi odluka bila doneta. Tog dana kada je trenutni dekan profesor Simić izašao i svima nam saopštio ispred slušalnice koju se održava savet da Slaviša Orlović nije izabran za dekana. Mi smo zaista mislili da je to kraj cijele te priče oko dekana i želeli smo dalje da se borimo u smislu njegovog daljeg sankcionisanja. Umesto sankcionisanja, profesor Orlović je na ponovljenom glasanju opet izabran za dekana, ali je tada on odlučio da podnese ostavku. Verujem da će fakultet naći načina da izađe iz ovoga bez daljih protesta i ove konflikata i da ove će pre svega kolega Orlović, koji je i proletos doprinao malo relaksiranju čitavog tog spora svojom ostavkom, na toj ostavci i ostati imajući u vidu i ugled fakulteta i svoj ugled i profesionalni status. Za prodekane na isti period izabrani su i profesori Stefan Surlić, Sanja Domazet, Zoran Vesić, ali i Miloš Bešić, koji je početkom juna naglasio da zbog svega što se dogodilo na fakultetu ni u kom slučaju ne bi prihvatio da bude prodekan. Anita Ikanović, Televizija Nova.